Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledalci narode Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija intervju produkcije medijskih kuća Srbin Info Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a imam čast da mi je opet u goste došao narodni poslanik i predsednik Nove demokratske stranke Srbije, dr. Miloš Jovanović. Pomoz Bog, gospodine Jovanović. Bog pomogao. Gospodine Jovanović, evo, maj mesec je predizborne mesec, opet imamo izbore sad za lokalne izbore. U Beogradu su izbori i širom Srbije. I 88, sad ne znam tačno 80-ak lokalnih samouprava. Kada je koalicija NADA, ljudi su malo zbunjeni. U Beogradu ne izlazite na izbore, izlazite u drugim mestima kao što je, na primjer, Niš. Mi Novi Sad. Dobro, dao sam kao primjer. Negde ne izlazimo, negde izlazimo da. Sad, kako objašnjavate to? Kako ćete to objasniti svojim glasačima? Zašto ne možete u Beograd, da možete u Nišu? Pa objašnjenje je priča lako i uglavnom ljudi čak i nisu zbunjeni. Ja sam razgovarao sa mnogima i svi to jako dobro razumeju. Prvo, postoje jedna ozbiljna razlika, načelna razlika u situaciji između Beograda i ostalih lokalnih samouprava. U Beogradu se ponavljaju izbori. Ne zaboravite to, u Beogradu se ponavljaju izbori zbog izborne krađe. Aleksandar Vučić da je hteo da napravi vlast, on imao većinu sa ona dva odbornika, gospodina Jerkovića i ženu koja je bila sa njim. Znači, to je bilo završeno i to je bilo javno rečeno. Dakle, oni su mogli tih 56 da namaknu, ali im nije padalo na pamet jer bi znali da bi to samo produbilo krizu, da bi izazvalo protest, jer sam taj izborni ciklus nije imao legitimitet zbog arene, na prvom mjestu zbog arene, dakle zbog masovne i dokazane zloupotrebe prava na prebivalište, dok nigde drugde to nemamo dokazano. Dakle, drugde će tek doći izbori. Sad, naravno, ja sam mogu da kažem da verujem da će toga biti u Nišu i u Novom Sadu i da vam budem sasvim otvoren, ja verujem da je to već spremno i za Niš i za Novi Sad. Ali ja to verujem. Za Beograd znamo. U krajnjem slučaju u Beogradu imate i za Beograd imate i spor pred Ustavnim sudom. Dakle, pred Ustavnim sudom se vodi spor za poništaj lokalnih izbora za Gradsku skupštinu Beograda, tako da je to jedna ozbiljna načelna razlika koja čini da ja nisam imao pravo. Što god je bila moja preporuka? Moja preporuka je bila svim lokalnim odborima da se ne izlazi nove izbore. Ali nisam mogao da donesem odluku da se ne izlazi, jer vi imate ljudi iz lokalnih samouprava koji kažu ovde nema zloupotreba prava na prebivalište. Neki smatraju da ima, ali da ima nedovoljnoj meri da može da preokrene, dakle da mogu i dalje da naprave neki rezultat. Znači, hoću da vam kažem, od trenutka kada imate Beograd da se ponavljaju izbori, da je dokazana bila krađa i zloupotreba prava na prebivalište, da imate spor pred Ustavnim sudom, a to nemate u drugim lokalnim samoupravama, ništa od toga, onda nemate pravo moralno, osim ako ste diktator u svojoj stranci, što ja nisam, da kažete ljudima ne izlazite, imate naredbu da ne izađete. Ko izađe bit će isključeni stranke. Dakle, nemate pravo tako nešto da uradite. Ono što sam ja sebi dao za pravo, moram da priznam, možda sam i tu preterao, ali prosto zbog Beograda osjećam da ne bih mogao ništa drugo da pružim, jer ja sam duboko uveren da je strahovito pogrešno izaći na ovu farsu, to nisu izbori. To je Hilovo i Vučićevo šišanje ovaca u Beogradu zakazano za 2. jun. Zaista to mislim. I bila bi me sramota da pričam o programu, a znam šta su radili 17. decembra i znam da to spremaju i za sada 2. jun, znam zbog Male Krsne koja je dokumentovana. Nešto mi javaju sa Vračara u Jovana Rajića da prijavljuju na lokale, nešto znam i ovako rekla kazala, mada to su sve manje više proverene informacije, ali sad idete na sud, ti ljudi ne bi to ponovo svedočili o tome. Ali znamo preko Male Krsne. Mala Krsna nema veze s Smederom, Mala Krsna ima veze s Smederom administrativno. To su ljudi koji su dovlačeni iz Male Krsne na Voždovac u Beograd da bi glasali za Beograd za ove ponovljene izbore. Dakle, znamo da vlast od toga nije odustala. Znači, to znamo, za ove druge možemo samo da nagađamo i zato sam ja sebi dao za pravo da dam preporuku našim lokalnim odborima da ono što je doneto na nivou predsjedništva i gradskog odbora Beograd za Beograd i gradske opštine u Beogradu, da to važi za cijelu Srbiju, a to je neizlazak. Dakle, to je moj stav, moje mišljenje kao preporuka. I onda sam sebi dao za pravo i to oni nisu, kako bih rekao, nisu sa oduševljenjem prihvatili, ali sad ću vam reći da to opet ima smisla. Rekao sam im da ja ne mogu da se pojavljam u kampanji bilo gde u Srbiji, dakle ni u Nišu, ni u Novom Sadu, ni u Valjevu, niti da mogu da koriste moje ime na stranačkim materijalima. Imaju ime stranke Nova demokratska stranka Srbije, imaju svoje imena na lokalu koje treba budu prepoznatljiva. Ja inače koji se borim za promjenu izbornog sistema, da pređemo na većinski izborni sistem. Dakle, ja se borim za to da ljudi preuzmu odgovornost i ljudi u stranci, dok ja sam poslao pismo svim predsjednicima i članovima opštinskih i gradskih odbora, rekavši da, dakle, dao tu preporuku da se ne izlazi, ali da naravno njihova je poslednja, jer oni najbolje znaju lokalne prilike i da li ima zloupotreba prava na prebivalište, da li smatraju da će ih biti ili da neće i tako dalje i sve ostalo, kakav je lokalni kontekst. Dakle, mi tu slobodu, ali da će poneti odgovornost, ne predamnom. Dakle, oni u stranci neće nikakve snositi posledice negativne ili pozitivne, dakle, ali će snositi pred svojim biračima.
U Nišu, u Novom Sadu, u Valjevu, negde ne izlaze, u Požarevcu ne izlaze, u Kikindi su odlučili da ne izađu takođe, da imamo jak odbor. Znači, stvarno sam im dao slobodu, jer smatram da nemam pravo na više od toga u ovim okolnostima, a što se Beograda tiče, kažem, stvar je potpuno jasna. Imate neke druge razlike koje su faktičke, nisu načelne kao ova pravna razlika, ali u Beogradu je činjenica da možete da postojite jer je centralizovana Srbija i suviše i da niste u gradskoj skupštini politički ćete nastaviti da postojite. U lokalnim samoupravama je mnogo teško da postojite da niste odbornik. Jednako to odborničko mesto ništa u suštini ne znači, ali teško postojite politički da nemate barem nekog odbornika. Mislim, može se, mi smo u poziciji toliko dugo, dakle, i digli smo se prema tome, znamo o čemu govorim. Ali nije isto kao u Beogradu, kao ostalom što prosto Beograd je država u državi. To je centar svih zbivanja u Srbiji, upravni centar, glavni grad, dakle, postoje ozbiljne razlike. Ja kažem, postoji i načelna razlika koja se direktno tiče izbora. U Beogradu se ponavljaju zbog izborne krađe, a nažalost, znamo zbog Male Krsne da se izborna krađa najavljuje i za te ponovljene izbore i potpuno je besmisleno izlaziti na njih, zato što to zaista nisu izbori, to je farsa i to je sačešće u krađi. I meni je žao što ovaj deo opozicije, jednako se ideološki ne slažem sa njima, ali sad to je nebitno, što je slomio taj jedinstveni front koji je, pored političkih organizacija opozicionih, okupljaju neke javne ličnosti, razbili su ga bez ikakvog razloga zbog partikularnih interesa i sad oni to predstavljaju kao da je to neka borba. Ne. To nije borba, to je saučesništvo u krađi, to je kolaboracija. I veliku štetu prave pravnoj državi, demokratiji, institucijama u budućnosti. Ogromnu štetu su napravili, ali, Bože moj, i oni će platiti cenu sad, kasnije, potpuno sve dođe na svoje u životu. Sad, imamo informaciju da vlast je izašla u susret opoziciji, da svi oni koji su zadnjih 11 meseci promenili prebivalište neće glasati. Kako komentarišete to i da li će to nešto promeniti? Pa neće ništa promeniti. Ja imam ovde taj zakon, to je danas, odnosno to je u proceduri izglasano u trenutku kada mi pričamo svakako. On ima dva člana, u suštini 3 člana izmene i dopune zakona, ali prvi član se odnosi na načelnu stvar, dakle za budućnost, ne samo za ove izbore, da niko ko promeni prebivalište ne može u narednih 6 meseci na tom novom mestu da glasa, što je inače mali period, odmah da vam kažem. To je trebalo bude načelno 12 meseci za budućnost, oni su to stavili na 6 i time su u principu dosta umanjali borbu, a imate član drugi koji se odnosi na ove izbore i koji unazad 11 meseci svako ko je promenio prebivalište ne može glasa u novom mestu. Jedini problem, a taj problem nije mali, on je sve, što ovo nema ko da nadzire i ovo nema ko da sprovede. Ovo je mrtvo slovo na papiru. I sad smo došli do situacije da taj deo opozicije odlučuje preko noći da veruje Aleksandru Vučiću i režimu SNS-a, koji je sve to, vidite SMS-a, lapsus, ali nije potpuno naivan i beznačajan, dao je poverenje ljudima koji su pokazali da nehaju za zakone, koji nehaju za ustav, kada je u pitanju Kosovo i Metohija, kamoli za zakone i izborne procedure. Dakle, mi smo i danas, imamo zakon o prebivalištu i boravištu koji kaže da prebivalište mora bude centar vaših aktivnosti, da to mora bude mesto gde ste trajno naseljeni i tako dalje, povezani socijalno, ekonomski, profesionalno i da ne nabrajam dalje. Slovo zakona. Pa se taj zakon nije poštovao. Pa je neko morao u državnim institucijama od MUP-a pa nadalje da bude takođe saučesnik tog nedela i protivpravne radnje da vi prijavljujete na adresu jednu 50 ljudi, 100 ljudi na 20-30 kvadrata. Dakle, nije problem toliko kod nas u zakonima koliko u činjenici da ovi ljudi gaze zakone. I sad smo došli u situaciju, pazite sad ovu ironiju i ovo potpuno ludilo, ja se izvinjam što ću to tako reći, da je vlast uspela da uradi da će sama opozicija, Zoran Lutovac će biti predlagač ovog amandmana, odnosno ovih izmena i dopuna zakona o jedinstvenom biračkom spisku, za koji nemamo nikakvu garanciju da će se sprovesti, niti nadzorne mehanizme, niti bilo šta. Znači, šta su oni uradili? Oni su odlučili da daju ovce na čuvanje vukovima. Izvinjam se što nemam tu naivnost da ne kažem nešto gore i što nas je iskustvo naučilo da Aleksandar Vučić i njegova kamarila gazde zakone i da čine sve da sačuvaju svaku lokalnu samoupravu. Vidjeli se šta je bilo u Ljigu pre par meseci, dakle u decembru mesecu. Dakle, ovo je jedno, kako bih vam rekao, prave budale od svih nas, ali ajde, to je manje važno. Ono što je gore, što su, ja ne znam ti ljudi, to Miki Aleksić i Radomir Lazović i cela ta ekipa, mislim, uz dužno poštovanje prema svakome, da li su svesni kakvu su štetu za budućnost svima nama napravili? Jeste vi svesni da su oni uspeli zbog tog spajanja 2. juna, mi smo rekli da do 18. aprila mora da se raspišu izbori, to smo rekli 1. aprila i 3. aprila, a ne tamo 17. Da su oni
zato što Ana Brnabić nije ispunila naš treći uslov, nego nije raspisala, nego je najavila da će da objedini sve 3. juna, to je 2. juna, izvinjam se, da su oni zbog toga skratili u zakonu o lokalnim izborima, skratili period kampanje na minimumu 30, znači može minimum da bude 30 dana, što je bilo apsolutno neprihvatljivo. Zato su mi rekli mora se najkasnije raspiše do 18. aprila, a ne da se najavi medijski 18. da ćete spojiti. Vi ćete u budućnosti imati mogućnost, a to će vas svakako koristiti, da raspišete izbore za lokalne samouprave u tom minimalnom roku. Znate što to znači 30 dana? Prvih 3, 4, 5 dana nećete dobiti uopšte notare ili, ako uopšte to bude bila mogućnost i dalje, overitelja opštinski. Dakle, nećete ih imati prvih 4, 5, 6 dana. Hoćete skupati potpise, pošto to je jako teško danas u Srbiji, na lokalu, 5, 6, 7 dana. Već ste na 10, 12 dana od raspisivanja izbora. Na manje od 15 dana od izborne tišine, pošto ona važi i za lokalne izbore, odnosno izbore za lokalnu samoupravu. Onda, dok vam proglase listu, vi ćete tek, evo, u najbolju ruku od 15. dana moći da štampate materijale s vašim brojem. Jer dok se ne proglase lista, nemate broj vaše liste. Imaćete 10 dana, 12 dana za kampanju. Ljudi, da li ste vi normalni? Ste shvatili šta ste uradili? Oni su za trećinu su nam skratili sa 45 dana na 30 dana, za trećinu su skratili minimalni rok za kampanju. To su neverovatne stvari, uopšte ne razmišljaju o tome. Sad sa ovim, ovo je prošlo naravno, su učinili da ovaj načelan stav od 6 meseci umjesto 12, kao što je trebalo bude, će biti u budućnosti važeći. Šta to sprečava SNS da 7, 8 i 9 meseci pred lokalnih izbora prebaci sve što treba da prebaci? Ništa ih neće sprečavati u tom. Njih ne spreče ni da antidatiraju to, jer oni imaju softver, imaju drže i nož i pogaču, kako bih vam rekao. A pritom, za ovaj član drugi, super zvuči, jedino što niste ni jedan mehanizam. Pazite, evo ga. Evo imate kamera. Ovo je ono što se glasa, što su izmene. Šta ste uradili s tim dopunama? Apsolutno ništa. Samo ste dali legitimitet vukovima da kolju ovce. Pa i treba da kolju ovce. Kad ste i vi ovca, kada učestvujete u tom. Znači, ovo je sve trebalo da bude drugačije, trebalo da bude na vreme. Inače, svi kad bi postojala dobra volja, ajde kad bismo i pretpostavili da Aleksandar Vučić ima dobru volju da zaista sprovede poštene izbore, što je prosto nemoguće misliti. Kažem, to je kao da date vuku da čuva stado ovaca, jer je pokazao da ga to ne zanima. Ali sve, hipotetički kraj, da budemo baš benevolentni i vi ja prema Aleksandru Vučiću, kažemo, promenio se, prosvetljenje, postao demokrata, preko noći usnio je nešto, pa nema vremena da se to sprovede. Na 20 dana od izbora, na 10-12 dana od zaključenja biračkog spiska nema teorijska šansa, promil šanse da se to sprovede. Na stranu što nema teorijske šanse ni da to zaista neko i želi da sprovede. Znači, jedna papazjanija i, kažem, jedno šišenje ovaca najavljeno za 2. juna u Beogradu svakako, ja se plašim. I zato ja Niš i Novi Sad volio bih da grešim. Evo sad javno kažem, volio bih da grešim za svi, za Beograda, kamoli za Niš i za Novi Sad. Ali kad slušam i ljudi iz moje stranke, a iz drugih stranaka, neodoljivo me podsjećaju na nas i na opoziciju i na sve ono što smo pričali za Beograd 17. decembra. Ali mi smo se opekli, pa nećemo drugi put. Oni možda tek treba da se opeku, ali da će Bog da grešim da se ne opeku, nego da zaista neke pobede uspeju da ostvare. Čak. Kakvi bi treba da budu mehanizmi po vama? Šta tu nedostaje, ajde? Prvo nedostaje pritiska, više ne možete. Znate, Aleksandar Vučić reaguje samo na pritisak. Ja sam ovde pravna rešenja. Sad ću reći nešto o tome. Inače, da se vratimo na ovo prethodno pitanje, kao da li su im neke uslove. Ne. Aleksandar Vučić, to smo ustanovili, mada to ne treba biti preterano pametan, čovjek koji nije demokrata i koji je pokazao da voli da lažira izbore, pod 1. Pod 2, pokazuje da će se boriti za svaku lokalnu samoupravu, primjer Ljiga to pokazao, ali pokazuje njegovo hvaljenje. Znate, kad imali su 65, pa dobiju 69%, on kaže dobro, ali možemo još bolje, znači to dok ne se zaokruži na 100% neće stati. I pokazuje treću stvar, da bez ozbiljnog pritiska neće ništa nikom dati. To važi i za Kosovo, da Kosovo daje i lakše nego što bi čovjek čak pomislio i za njega, a Kosovo ne treba davati ni pod kojim uslovima, niti pritiscima i pred pritiscima. Znači, samo reaguje na pritisak. Sad vi zamislite ovako, pritisak je postao dok je jedinstvena bila opozicija parlamentarna i dok ste imali neke ljude van opozicije, dakle javne ličnosti koje su bile također na tom stavu, na tom stanovištu i bili smo i nešto smo uspeli da izdejstvujemo. Od trenutka kada se taj opozicijani front razbio, a razbili su ga, ajde da budemo otvoreno, manjinski deo Srbije protiv nasilja. Jer kad vam Parandilović, s kojim ima korektan odnos, ne mogu da grešim dušu, ali Parandilović koji u suštini nema stranku,
Miloš Parandilović nema organizaciju. Ima na odboru Valjevo, možda još nešto pomalo. To su mlade organizacije koje tek imaju ideju da nešto prave. Ništa nije bolje ni Pavle Grbović, da se razumem. Mislim, pokret slobodnih građana je nekad nešto kao postoje, ali to je mrtvorođenče bilo, od početka. Znači tu, kakvu takvu organizaciju u Beogradu ima Zeleno-levi front i Miki Aleksić nešto malo po Srbiji. E sad, pošto su oni imali taj mehanizam da svako ko ima formalnu stranku ima jedan glas, tako je bilo tih prvih 5-4. Posto prebacilo na 6-3, ali prvo bilo 5-4. Znači, presudili su, eto, Miloš Parandilović. Mislim, šta god ja mislim o Draganu Đilasu, a politički ne mislim ništa dobro, ideološki smo potpuno različiti, ali taj SSP ima po Srbiji organizaciju. Ja znam zbog svoje organizacije. Imate mesta da imate samo Novu demokratsku stranku u Srbiji i SSP. Prosto zaista postoje takva mesta. U sve naše slabosti, njihove i naše, ja imam ozbiljnu organizaciju, ima on u ovim današnjem kontekstu. Znači, to nije većinski deo. Kad je manjinski deo taj front rasturio, opozicioni, i odlučio da iđe na izbore, čak i pre nego što je Ana Brnabić 18. medijski najavila da će objediniti sve lokalne sa Beogradskim 2. juna. Znači, oni su odluku doneli dan pre, 17. su je doneli maja. A više tog pritiska na Aleksandra Vučića ne postoji. Zašto mislite da bi on njima bilo šta dao kad ne mora ništa da im da? I ovo što im daje to da oni mogu da maše bilo čima, to, zato nema ni nadzora, zato nema ničeg i zato ništa od ovoga nema. Pravno rešenje. Mi smo izašli. Ovo je Tanasije Marinković radio, moj kolega s pravnog fakulteta, s kojim takođe imamo ozbiljne razlike ideološke, ali ovde je on radio kao tehnički, kao stručnjak, kao profesor ustavnog prava. On ga prosto Ustavni zakon o izmenama i dopunama Ustavnog zakona za sprovođenje Ustava, kojim bi se sve legi artis pomerilo za jesen, a pre toga to bi ostalo dovoljno vremena da se svi uslovi obezbede. Zajedno sa mehanizmima, dakle, jedno je promeniti, izvršiti promenu u zakonu o jedinstvenom biračkom spisku, a drugo je napraviti mehanizme nadzora, kontrole i sprovođenja tih promena, kroz komisiju sa izvršnim ovlašćenjima i tako dalje i tako dalje. Ništa od toga nema, sve je to bio predmet naših predloga, zajedničkih predmeta opozicije, celokupne opozicije, od kojih je taj deo opozicije odustao, pod lažnim geslom biramo borbu. Ne, vi ste odustali od borbe za uslove, birate kolaboraciju i saučesništvo u krađi. Tako ćete i proći. Jedno što su otežali svima nama posao i što su produžili nešto vladavinu Aleksandra Vučića, što nama patriotama i nacionalistima iskonskim i pravim remeti posao, jer ne znam šta će ostati od ove Srbije sa Aleksandrom Vučićem na čelu. Jednako neke stvari mogu da kažem da su dobre, posjeta CIA, sve to bilo jako dobro, ali to je kod njih sve taktički rađeno, nije strateški u glavi Aleksandra Vučića, to je da još malo mešetari, da još malo šibicari između zapada i istoka, a u suštini one glavne nacionalne stvari pušta niz vodu, puštajući Kosovo i Metohiju, pušta i Republiku Srpsku i suštinski on nema, kad vratite Dejane 12 godina unazad je on na vlasti. Koji smo mi nacionalni temelj napravili? Jesmo ćirilicu podigli neki viši nivo? Ne, u Beogradu je podjednako sve na latinici, firmarine 90% nije na ćirilici, klinci pišu jednim i drugim pismom. Jesmo došli do nacionalnog pomirenja? Jesmo skrenuli taj put ideološkog utemeljenja naše nacije? Kroz sadržaje medijske, kroz masovnu kulturu, znači filmove, serije, ništa od toga. Nama o Košarama seriju prave niže razredni neki reditelji koji su bili vozači nekih drugih reditelja. Znači ne možete tako da radite. Nijedan istinski nacionalni temelj nije postavljen. Napravljena škola za državnu, visoka škola za državnu upravu, gde ćete formirati vaše kadrove. Nije. Ni blizu nismo stigli. Imate neku akademiju koja nešto površno radi, koja nema ni približno ono što bi trebalo na ovom našem društvu. Znači, apsolutno ni jedan temelj nacionalne politike i nacionalnog pregnuća nije napravljen. Jedino se pretvorila Srbija sa Aleksandra Vučića u direktora energoprojekta, to je visokogradnja, niskogradnja, malo putevi, malo zgrade i to je to. Ljudi, to nije vizija. To je jedno veliko ništa, a ne samo što nismo pravili temelje, nego smo neke stvari pustili niz vodu u Kosovo i Metohiju, sever Kosova i Metohije, ali da se ne vraćamo sad na to. Ajde, možemo i u tome u drugom segmentu emisije, nego meni, ajde da ovo priču. Znači, ovo je bio put, ustavni zakon, sve se pomera na jesen, inače, iz više vrlo poznanih izvora je to skoro bila gotova stvar, unutar SNS-a se pomeri sve za 29. septembar, međutim, ova kolaboracija dela opozicije... Dakle, je li to neko ih je pozvao da im kažu ili su oni... Za 29. septembar? Ne, ovaj deo opozicije da je... Ne znam, gledajte, sad ću vam reći, sad ću nešto stvarno ispričati što možda i ne bi trebalo, a stvari neću sve, ali imam primere kada su ljudi iz tog dela opozicije zvali ljudi iz evropske delegacije
i stranci da pitaju da li su neki uslovi koji smo mi hteli da stavimo u te papire, da li je to u redu sa njim. Znači, imate ljude koji su tu, ja neću da kažem da je neko išao na vino, ono što je Ponoš pričao, da je neko uzimao novac, što neki drugi pričaju, to što ne ulazim u to ne znam. Neću da grešim dušu, nikad ne pričam na pamet i nikad ne osuđujem tek tako, dakle, ne bavim se politikanstvom. Mogu da imam neki svoj stav, ali on je utemeljen onako, na nekom utisku. Ali ovo nije pitanje utiska, ovo sam prisustvovao u 2 navrata barem, gde taj deo opozicije kaže Evropa nije za bojkot i gde se direktno zovu telefonski ljudi, strane diplomate, da se pita da li je to u redu. A strane diplomate, Zapad ih je li to javno rekao, nisu bili da se ne ide na izbore, nego su bili da se učestvuje na izborima. Neki učestvuju tako u Americi na izborima. Kad već to, ne znam što se ušte meša u naše unutrašnje stvari, i taj deo opozicije, to znam sigurno, je poslušao više nego savet Zapada da se ide na izbore. Zašto Zapad odgovaraju izbori, a meni odgovarala politička kriza? Zato što sve što ovde održava stabilnost Aleksandra Vučića njima ide u prilog, jer Aleksandar Vučić je garant ostvarenja politike Zapada u Srbiji i u postjugoslovenskom prostoru. Ništa više, ništa manje. Onog dana kad je Hill rekao da treba da se izađe, mada nije mi trebao Hill, mi samo potvrdio moj stav da je duboko pogrešno izaći na ovakve izbore. Kad Hill nešto traži, jasno vam je da to nije u interesu Srbije. Sad, baš oko te krize, neki ljudi koji u javnosti se zalažu za izbore, oni kažu otprilike, znamo, to bit će krađe sve, ali narod voli da izlazi, veruje državi u tom smislu da može tako da se promeni. I 5. oktobar je bio tako, svi su znali da će Sloboda krade izbore, ali ljudi su izašli, bili su pokradeni izbori i imali smo povoda da pozovemo narod. Ako hoćemo i na taj način preko krize da promenimo vlast, mi moramo da imamo neki konkretan povod koji običan čovjek razume, i on bi razumeo kad bi u Beogradu bila opet očita druga krađa i da je trebalo izaći onda da bi se imalo povoda, ajde, da se... Da, jedini problem s tom pričom je što smo to imali 17. decembra. To se već desilo. I mi smo krenuli u tu borbu. I dobro smo je vodili dok neki nisu odlučili da odustanu od reči koje su dali i potpisali u krajnjem slučaju jedan dokument sve zajedno sa ljudima iz Proglasa i sa svima nama. Dakle, kako ćete sad vi? Ja vam najotvorenije kažem, dakle, ja sad kad bih išao, ja neću ići, ja sam rekao da svi odu, da idu na izbore, mi nećemo ići. Jer ja ne mogu da nosim kandidaturu za gradonačelnika, kada idem po televizijskim studijima da pričam o programu za Beograd, znam da se sve krade. Znam da se arena punila, znam da će biti novi, nećete oni zakupiti arenu, su se opekli. Na drugi način ćemo i to da rešavamo. Fantomske liste. Biće koliko hoćete. Zašto učestvujemo u FAR? A ja sad kao pričam, znate, Beograd koridor kulture, hoćemo napravimo pešački most, a ne gondolu, hoćemo investitorski urbanizam da konačno se ratosiljamo toga, da obuzdamo, hoćemo zelenila, hoćemo nadzemne garaže koje su jeftinije nego podzemne sa zelenim zidovima, hoćemo da Beograd prodiše, hoćemo nove opštine, mislim, decentralizaciju. Sve pričamo o tome, a farsa, sve je farsa. Pa izvinjam se, ne mogu to. Zaista ne mogu to i ponavljam, ja ne znam kako će ti ljudi, jer gledajte, da nije bilo arene, i kasnije Male Krsne koja nam je navila da će toga biti za nove izbore, ponovljene izbore, pa ajde. Posle ovoga ja ne znam ko će imati pravo, Savo Manojlović, Radomir Lazović, da kaže ne, sada, pa koga vi pravite budalama? Zovete građane da učestvuju u farsi, da sad budu saučesnici u krađi i u ludilu, a onda ih zovete protiv te krađe. Pa nije da mi ne znamo da je bilo krađe, kažem, u Beogradu se ponavljaju izbori. To možda može prođe za Niš i za Novi Sad ako se to desi, a i tamo može da prođe, ali manje nego da je to ponavljanje. Hoću da vam kažem, malo više nego da je to ponavljanje, ali manje nego da je to bilo. Tako da sve u svemu taj argument suštinski ne stoji. S kojim pravom će bilo ko od tih ljudi koji učestvuju na izborima imati pravo da se žali? Pa ja prvi, bilo me sramota, zovem građane, a zvao sam ih da bih ja dobio par mandata da učestvuju u nečemu što znam da je krađa. Znamo da je krađa unapred. A onda posle kažete, ne, ali bilo je krađe, jeli? A to nisi znao ranije. I to nismo znali ranije. Kako te nije sramota? S kojim pravom će neko da zove građane na bunt? Kažem, u Nišu, Novom Sadu još kako tako. Zato što se tamo ne ponavljaju izbori. Ali tamo imaju beogradski primer. Zato je moja preporuka bila da se ne izlazi nigde, ali kažem, zato nisam mogao da zabranim u potpunosti, a možda sam ja u zabludi. Za Beograd znam da nema nikakve šanse da se osvoji. I da se oslobodi. Neki kažu da je on toliko trao u Beogradu da je opet izašla opozicija da ovaj put ne bi mogao da krade toliko. To smo imali u decembru. I to smo mislili u decembru. Pobjeda biti sigurna. Pa to smo mislili u decembru. To sam ja mislio u decembru.
To sam ja rekao više puta javno, da ne vidim. Znači, uzeo sam rezultate prethodnih izbora, koji nisu bili tako davno. Bili su 18. pa su bili 20. Su 18. bili gradski, više ne mogu, toliko je bilo izbora, svrčit će svake godine 1000 izbora, a su bili relativno skoro, kad je Šapić postao gradonačelnik. Znači, 22. Znači, nije to pre 100 godina. Pogledajte rezultate koja koliko glasova dobiju u apsolutnim brojkama, preračunate, izmerite, vidite da je Beograd opozicioni grad. I da opozicija ima većinu. I to smo računali i onda shvatite, napravite analizu, kažete, i potpuno ste u pravu, nema razloga da SNS dobije više. Zašto bi SNS dobio više u Beogradu? Šta su to poradili? A ima razloga posle svega da opozicija dobije više. I pored toga, doduše, oni nisu dobili. Oni su izgubili većinu. S 56 su propali na 50-ak. Ali nismo ni mi do kraja uspeli da dobijemo. Zato što imate i arenu, zato što imate na stranu ono što smo mi već prežalili, što više se ne obraćamo pažnju na to, na medije, na bugarske vozove, na kupovinu direktnog glasova, na javna preduzeća, komunalna preduzeća i tako dalje. Znači da smo mogli, to bi bilo urađeno 17. decembra. U ovim uslovima, u takvim uslovima to nije bilo moguće, niti će biti moguće sada. Naročito ne sada. Dejane, tad su bili parlamentarni izbori. Po definiciji stvari je izlaznost veća kad su i parlamentarni izbori. Po definiciji stvari je izlaznost manja kada nema parlamentarnih izbora. Sada ih nema, ima samo lokalni, beogradski i ovi lokali. Kako mislite, koja je to matematika? Šta mnogo je lep, Radomir Lazović. Sava Manojlović je mesija, pa sad će svi beograđani da neće. Inače, tih likova koji misle da su ja, pa da bez njih ne može. Imamo dovoljno jednog takvog Vučića koji iznosi smetova decu, sećate se Feketića pre mnogo godina kada je bio prvi potpredsednik vlade. Nemojte me ljudi sa tim mesijanskim kompleksima. Šta mislite, šta će se onda desiti 3. juna? Pa ništa, imate samo dve varijante. Da li će naprednjačka vlast u Beogradu imati manji ili veći legitimitet, ali budem precizan. Kakva god vlast njihova da izaće njihova vlast iz beogradskih izbora, ona neće biti legitimna. Pitanje je samo da li ćemo mi našim izlaskom smanjiti nelegitimnost te vlasti ili ćemo našim neizlaskom povećati nelegitimnost te vlasti. Ona je nelegitimna, pa je nelegitimna. Jer vi kad pravite male krste ne možete, kad kradete izbore, to ne može biti legitimno. Pobedi me pošteno, nemam problem. Pobedi me, ma čak nemoj ni pošteno, pobedi me koliko toliko pošteno. Evo, ja sam zabranjen 2 godine na Happy-u, na Pinku, na B92 i na televiziji Prva, u redu. Čak i za izbore me nisu zvali sad ove 17. decembra, pre 6 meseci. Nema nikakav problem. Či to je nepošteno. Ali pobedi me sa nekim minimalnim poštenjem u smislu te procedure, nemoj da kradeš glasove na biračkom mestu. Nemoj da volčiš ljude koji ne žive tu, kojima si fiktivno dao prebivalište. I tako ću da izađem, tako sam izlazio do sada. A sad baš da izađem, niti vas ima na medijima s kojima se napadaju svakodnevno, niti imate novac koji ne imaju, niti imate mogućnost da kontrolišete kupovinu glasova i tako dalje. E sad, pored toga što dovolčite ljude u lokalne samouprave koji ne žive tu, pa dajte ljudi, previše. Nismo baš takve budale. Jesmo mi entuzijasti i verujemo u našu snagu i verujemo u našu spravnost naših stavova. A znate, pobićemo se vi ja sa zavezanom jednom rukom. Pa ja sam rekao, zavežite mi 2 ruke pa imaš noge pa ću neki udarac, low kick, middle kick, nešto ću da uspem, dobit ću batin, ali ću imati minimalnu mogućnost da i ja dam neki udarac, da zadam neki udarac. Ali da mi vežete i ruke i noge, da kažete ajde u ring, pa čekajte, sam budala. A kako će vaša biti strategija tokom ovih izbora za Beograd? Ćete praviti neke bojkot kampanje? Ja ne znam kada će se ovo emitovati, pošto ovo nedelje. Onda smo juče imali, neka tako bude. Imaćemo glavni štand, to jest imali smo glavni štand u odnosu na dan i vreme emitovanja ove emisije kod Ruskog cara, gde delimo flajere, gde smo delili flajere u 12 časova, gde smo delili flajere, gde na flajerima imate ovako jednu grupicu ovaca, ovčica, imate kutiju glasačku, piše 2. jun Beograd, imate Hila i Vučića koji se rukuju i smejulje se, jer je to njihovo maslo, i piše Beograd neće Hilove i Vučićeve izbore pod znacima navoda, jer to nisu izbori. S druge strane imate određen broj poruka, zašto ne treba izaći na ove izbore, jer to nisu izbori. Svako kome je stalo iole do slobode, do demokratije, do pravne države, pa i ko čuva svoje samopoštovanje, svoje dostojanstvo, neće biti saučesnik u ovoj kraći. A na dan izbora? Pa na dan izbora ćemo vidjeti kakva je atmosfera. Sad je to mnogo teže. Sve što sam ja planirao, što stavio na papir, i to imam negde ovde. Vrlo sam ja to temeljno radio i mi u Novoj demokratskoj stranci Srbije. To je moglo da se uradi samo sa jedinstvenim frontom svih opozicijnih političkih stranaka
parlamentarnih javnih ličnosti, taj bi se front proširivao i to je bio jedan segment u tom planu proširenje tog fronta. I to bi, verujte, znate, kad vi dodate tu i sportiste, kad dodate i glumce, kad dodate niz nekih ljudi, to je već ozbiljna snaga. Nacrt mogućih pravaca delovanja u slučaju izlaska na beogradske izbore raspisani za 2. jun. Neću dalje pokazivati. Jedna strana, druga strana s nekim akcijama, to je inače dopunjeno, treća strana. A jeste pokazivali i ljudima iz opozicije to, jel znaju? To je dato, da, naravno. To je dato na jednom I sastanku oni su pre mesec i po dana. znali da postoji ta mogućnost. Naravno, o tome sam pričao. Ja, vidite, da divno čudo, čak i Lutovac bio jedan od najglasnijih. Njega su neki zvali Taliban. On je bio za građansku neposlušnost i o tome ima nešto u ovom planu našem. I niz nekih mogućih akcija i tako dalje. Van institucionalna borba. Institucionalna borba u Narodnoj skupštini Republike Srbije takođe, koja se može blokirati iznutra. Bilo i dobrih ideja. Međutim, eto, Lutovac nekim čudom pređe na drugu stranu. Neko mi je rekao da njegov deo stranki sa Vračara, pošto vapio za tim Vračarom, da ponovo uzmu vlast, pa su zbog Vračara odlučili da žrtvuju i borbu za uslove i samim tim za demokratiju i za pravnu državu i za samopoštovanje. I sad su kao krpe. Ja ne razumijem, da vam kažem još nešto. Mogu i da nestanem. Znate da ja nisam klasičan političar. Prvo, nemam tu vrstu sujete ko što sad mnogi pokazuju. Drugo, ne živim od politike, Bogu hvala, sad sam s fakulteta. Imao sam vežbe danas. I treće, sam dosta spokojan jer šta god bude, bit će zasluženo. Ja verujem da ćemo biti vlada, da ću ja lično voditi ovu državu. Ali sve i da se to ne desi, nemam tu nezdravu ličnu ambiciju. Pisat ću udžbenike međunarodnih odnosa, imam kako da doprinesem, ako ništa, kroz taj pedagoški rad sa klincima, sa studentima na pravom fakultetu, da pokušam da im nešto prenesem od znanja i neku vrstu vaspitanja, da nema leba bez motike i tako dalje i tako dalje. Dakle, ja nemam nikakav problem, ali ta ideja da vi zbog Vračara zapravo zakujete vola zbog kilo mesa. Dakle, to je meni prosto neverovatno. Pitanje na kraju šta će biti na tom Vračaru, ali to su sve pirove pobede. Ako bude nekih pobeda ove opozicije, to će biti neverovatne pirove pobede. Zato vas pitam iskreno, da prekidam, da li postoji šansa da Vučić prihvati makar jednu opštinu da je izgubio, ne samo u Beogradu? Ja ga ne znam puno. Nije tajna, vidim da je Milenko Jovanov izvukao mi neku izjavu iz 22. godine, či javna, ja nikad ništa nisam krio. Nešto sad, da li sam ja to rekao, kako sam rekao, pitaj Boga, ali uopšte ne negiram da sam tako nešto mogao da kažem. Izvukao mi izjavu kako ja hoću, kako ne isključujem koaliciju sa SNS-om tad. Vi znate da sam ja, pa i ne znate sve, ali sam, verujte, bio spreman da idem mnogo daleko da im pomognem da ne izdaju. Čak sam jednom rekao, ako treba da izađem iz politike, izaću iz politike, nikakav problem nije. Izaći ću, neću zabavim. Samo nemojte da izdate. Nije bitno, kanali komunikacije uvek postoje. Kako sam rekao i kome sam rekao. Jer mi je preče da se francusko-nemački sporazum da se nikad nije prihvatio, sada se odbaci, nego bilo šta drugo. Znam kuda to vodi, znam ko je to nestanak srpskog naroda, ako to zaista sebi dozvolim. Tako da ja njih i znam, a opet i ne znam puno. Ali ono malo što znam, i to je odgovor na vaše pitanje, Aleksandar Vučić neće dati ni kvadratni milimetar svoje moći i svoje vlasti. Nigde i nikome. I mislim da mu tu treba verovati, inače mu ne treba verovati jer puno iznosi neistinu, odnosno laže. Laže kako Zine kad priča o tom nacionalizmu, Kosovu. Neverovatne laži, neverovatne manipulacije. Ali neke stvari mu treba verovati i neke stvari, neke pojavne oblike, ilustracije njegove psihe treba pratiti. Ja sam to prvi put sam se zabrinuo, kažem, svaki narod zasluži sud. Ja sam vrlo pravičan, či nemam problem s tim. Možda da te vas boli što vam narod nestaje, ali kako bih vam rekao, kako nismo sposobni da se vratimo na staze stare slavi, da imamo samo poštovanje, ko nas šiša, mislim, šta drugo da vam kažem. Ali prvi put sam se zabrinuo, dakle, ustavno rečeno, kad sam posle nekih lokalnih izbora, ne znam koji su bili vanredni lokalni izbori, par godina ima, i sad njihov tadašnji, sadašnji, da je sad ministar postao predsjednik izvršnog odbora iz Sauba, Glišić, kako mu beše ime? Ministar. Da, postao da je ministar, pa treba neko kontroliše pare, Darko Glišić, tako je. Treba neko kontroliše pare za Expo, on je valjda to, ministar za novac, SNS. Ali mislim vezan je za projekte, te čini mi se. Da, građevinstvo. Tako, građevine, Vesić, ali oni baš ciljano će se zapravo baviti tim, da prosto mora da ostane u okviru porodice.
Glišić, dakle, se ubao je bio, šta smo krenuli? O tome lokalne izbore, da li će prepustiti za Ne, Glišić je bio, taca se, znači Glišić je bio na televiziji, sad se hvalio to, kako su u tom nekoj lokalnoj samoupravi su sa 72 prešli na 75. Negde sa 68, uvek tako, procenti su visoki, ali još viši. I onda je Vučić nešto na komentare su odlično, ali kao treba dalje. Ono što sam malo čas rekao, a šta je to dalje? Tad se prvi put zapitao čoveč, ima preko 60%, preko 70% u nekim lokalnim samoupravama. Šta je to dalje ako si demokrat? Šta treba da ti u glavi, da ti težiš i šta je krajnji ishod toga? Dalje i krajnji ishod te logike je 100%, ali tako? 100%, ne može da staneš, što bi se zadovoljio sa 80%. Znači, ako stalno dalje, to se završava sa 100%. To je jednopartijski sistem, to ne postoji niko drugi do nas sami. Onda vratim film, to sam pričao već u emisiji, kako se on nebrojano puta, prvi put sam ja to čuo od njega lično na konsultacijama 2017. godine, nikad to nisam iznao javno, kad je rekao, Miloš, na tom pređe na ti vrlo lako. I onako se nismo poznavali. Ili vrlo površno iz Skupštine 2012. Kaže, napravio sam, nikad nije postala ovako jaka organizacija kao SNS, nije bitno, napravio sam mašinu za mlevenje mesa, kaže, od Saveza komunista ovako snažna organizacija nije postala. Izlazim odatle i pitam se, kako može da mu padne na pamet da poredi svoju stranku sa jednopartijskim sistemom komunističkim i Savezom komunista? Šta treba da mi u glavi? Zamislite kad bi imao ambiciju da od novog DSS-a napravim mašineriju kao Savez komunista, koji nije imao protivnika, jednopartijski sistem. Sad kad spojite, onda je to više puta javno rekao. Više puta je javno, dakle na televiziji, u televizijskim nastupima i emisijama je rekao da ništa nikad nije efikasno postalo kao SNS od još Saveza komunista. I sad kad spojite, te koji imaš nekoliko kockica koje valja spojiti u njegovim govorima, o njegovim tim idejama, vi shvatite da je reč o jednom ordinarnom autokrati koji uopšte ne razume demokratiju, koga demokratija ne zanima i koji ima ideju da ima apsolutnu vlast. Kad bi mogao da pretvori Srbiju jednopartijski sistem, to bi uradio. I idemo ka tome, što najgore. Znate, ovo proklizavanje našeg društva u nešto što je zaista autokratski režim i postaje vrlo zabrinjavajući. Ja sam 2017. rekao, ovo nije Severna Koreja i tada stvarno mislim da nije bila Severna Koreja, nije to ni danas. Kako nije, prekinuli smo uživo program. Da, ali ne bismo vi ja bili ovde, ne bi bili N1, Nova S, ne bi bilo to, ne bi prosto postalo. Ja sam tu ipak vrlo precizan, ali pazite, idemo ka tome. Neće to biti nikad Severna Koreja, ali će biti može da bude jedna Rusija putinovska. Što god ja mislio o Rusiji, koliko god ih ja pošto i volao tu kulturu i volao i njihove pisce, počeo od starih do ovog posljednjeg Prilepina koji je izuzetan pisac i u svakom pogledu i čovek očigledno i ratnik i pisac i pesnik. Ali nije meni putinovski režim kao režim ideal. Jedina, i to nije mala razlika, Putin ne smanjuje teritoriju svoje države. Putin povećava teritoriju svoje države. Pa onda i možete da oprostite neke stvari. Kao što sam ja bio spreman da oprostim ovde neke stvari u smislu manjkavosti i demokratskih procedura, ako branimo Kosovo. Pa ako treba da branimo Kosovo i Srpsku, pa zavedi diktaturu, neće imati problem. Nije da me to puno raduje, ali ako si nacionalista, patriota i to radiš zbog opšteg interesa, dobro, zažmirit ću zatvorit ću jedno oko, zažmurit ću na jedno oko. Nisam ja sam između demokratije i nacija, biram naciju, ali uglavnom se ispostavi da teško može biti nacije bez minimum demokratije. Kažem, nisam ja ljubitelj ni tog Putinovog političkog režima, ali kažem, čovek on barem brani svoju državu. I brani je dobro, skupo to košta, to duše, mogli su budu pripremljeniji, ali širi svoju teritoriju. I neće stati. I neće im niko ništa moći. Jesu oni nuklearna sila i sve to stoji, ali ne sužava teritoriju svoje države. A ovaj sužava teritoriju naše države i pritom ne dajući ne znam šta, nego Kosovo i Metohiju. Zato što suštinski ne razume ni našu istoriju, ni Kosovski zavet. Ja sam rekao, to on je materijalista u filozofskom smislu, materijalista, racionalista, on je pravi komunista u suštini, po mentalnom sklopu. Nije to, taj šinjel, taj radikalski, taj DB, lažni patriotizam, nije to ništa čudno. Nisam ja to shvatao do kraja, moram da priznam, to je ljudi koji me gledaju, koji vole, inače negativno komentarišu, ali nisam to shvatao do kraja. To sam poslednjih par godina uz neke razgovore sa Vojislavom Šešeljem kod njegov magistratu, jedan pot sa Bioskovićem i to sam pričao, i par nekih drugih razgovora, i onda sklopite taj mozaik, tu sliku i shvatite zapravo da je to jedan potpuno lažni, jedan bezbožnički, jedan falš, fasadni patriotizam. Ništa oni ne razumeju u srpskoj istoriji. I oni smatraju da smo mi proizvod. Oni su stvari konstruktivisti bi bili u nauci ili ti dekonstruktivisti danas. Smatraju da smo mi proizvode određenih istorijskih datosti, mogli su budu i drugačije. Pravoslavci, mogli su budu moji katolici. Mislim, sve to tako. To čak iz nekog razgovora sa Šešeljem mogu da navedem. I onda shvatite da je to jedna
Zato su oni užasno racionalni i zato su uvijek bili argumentativni dok nisu potpuno poludili od vlasti. Bili su jaki u raspravama. Nije Šešelj bez razloga bio jak u raspravama. Tu formalnu logiku vladao je jako dobro njom. Ali van tog materijalnog dela oni nemaju suštinsku duhovnost. I zato Aleksandar Vučić može, i time završam, i to sam rekao prošli put, dok je Milica Đurđić-Stamenkovski bila ili glumila, ne znam, opoziciju, pa smo imali jedno tamo negde februara 23. godine nakon prihvatanja francusko-nemačkog sporazuma priredili smo mu doček u Skupštini gde je bio jako nervozan, sećate se te sednice, relativno burno, nije to bilo bog zna šta, ali za naše prilike prvi put ga je neko dočekao i nije mu bilo svejedno. Aleksandar Vučić je došao na raspravu o Kosovu i Metohiji. Vidio sam da je bio lično pogođen. Pa da, urnisali smo ga tada, moram priznam, bio je sav za crvenost i mene, čak to nikad nisam javno rekao, neću ni sada, ali su bili ustali, pa je onako gledao me oči i neko psovanje je tu palo, ali mislim, potpuno ne priliči čoveku koji je na toj funkciji. A to je sad sve nebitno. Ima jedna druga stvar koja je mnogo rečitija o njemu. U nekom torku se zaorilo sa ove naše strane patriotske, ne damo svetinje. I to smo pričali. Znaš što je on, kad je došao do daha i do mikrofona, rekao, šta vi ne date svetinje? Pa ja sam izgradio hram Svetog Save. Ne se gledajte. Ajde, to što je on izgradio, to mi čak i toliko ne smeta. Jer to kad kažu to su naše pare jeste, ali onda on odgovori, ali gde su te pare su bile naše i pre 10-15 godina, pa niste to ulagali. Znači, jesu to državne pare, ali... Ali i Rusi su dali. I Rusi su dali, ali pazite, opet neko napravi da Rusi daju, neko napravi da je veći budžet. Znači, taj deo ja sam napravio, razumem. Ja to nikad ne bih tako rekao, naravno, niti mi je palo na pamet da tako nešto kažem, ali donekle mogu da razumem. Znači, nije mi to najgore. Ono što je zapravo tu bilo rečito je da on poredi naš saborni hram, ništa, hram Svetog Save, ali ne možete ako shvatate i snagu zaveta, i ako imate tu jednu duhovnu crtu, ako imate prosto, to je pitanje senzibiliteta intelektualno, nije to pitanje pročitane knjiga, to je ili imate ili nemate. Znate, prema abortusu ili imate od srca, da ne kažem iz duše stav ili nemate, to je na osjećaj, nije to sad 12 nedelja, 9 nedelja, ne. Ako shvatate da kad se te ćelije dve sretnu da je to čudo, a ja to shvatam, nešto sam pretarano vernik veliki, nego što prosto tako osjećam, iz stomaka mi to ide. Znači, ne možete me ubediti u suprotno. Život je čudo kao tako. Stvarno, dobro. Tako i za ovo. On je uporedio hram Svetog Save time sa Bogorodicom Ljeviškom, sa Gračanicom, sa Dečanima, sa Banjskom, sa Svetim Arhangelima i da ne nabrajam dalje. Što je nemoguće. Prosto nisu iste dimenzije, sav značaj našeg sabornog hrama, hrama Svetog Save, ovo je ogroman značaj, prosto nije uporedivo. Na takvoj rečenici se on izda i zapravo shvatite da on nema nikakav suštinski odnos prema tome. Da je to sve na nivou, i kad se ono malo zapije, pa kad je bio sa sinom nešto rođena ili Jugoslavija, pa imao fono izjave, sjećate se te fono izjave? Popeo, vidi se u glasu da je malo vince udarilo, i rekao, Kosovo i Metohija, najveća srpska svetinja, nikad im neću dati, pa je dao. I to je zapravo progovorila iz njega naučena priča radikalska, ali i naučena. Jedno je kad naučite, drugo je kad to što govorite, osjećate. I na takvim stvarima vi vidite, i zato on tako olako to Kosovo, evo Savjet Evrope, da uđe samo da mu se daje zajednica srpskih opština. Pa čupite, mislim, da li ste normalni? Dajete legitimitet Kosovu kao nekakvoj državi, što ona to nije, jer se prima u međunarodnu organizaciju gde mogu biti članice samo države. Da li ste normalni? Zato ja mogu čak i, ja sam već smatrao da je to izdaja, ali Briselski sporazum 2013. da bi eventualno mogu da razumem da je to bila kupovina vremena, jačanje zemlje, ekonomsko i tako dalje, ali ne možete po tu kategoriju taktičkih radnji da podvedete francusko-nemački sporazum i Ohridski aneks. Ne možete. To je izdaja, to je vele izdaja, to više nije pitanje taktike. I na tome se dođe, tad je krenuo naš politički rat. Sad, mene zanima još nešto vezano, evo vi govorite da je on komunista i sve ostalo. Pa ne, po mentalnom sklopu idealan. Dok neki drugi smatraju da prve rečenice Vojislava Prvi Radovi, Vojislava Šešelj su bili hvalospevi Titu. To ima ljudi koji su mu bili mentori, koji pričaju tamo, ajde. Može je Šešelj više komunista, a drugi smatraju da je u stvari Vučić pre svega kriminalac na vlasti. Koliko ta... Jedno ne isključuje drugo. Dobro, komunisti su... Pazite, ali komunista ne ideološki, nema ideologiju, po mentalnom sklopu, po psihološkom profilu bi mogao da bude. Pa to, materializam, odsustvo vere, mnogo toga tu ima. Ne, ali evo,
zašto govorimo o kriminalu? Ako imamo i tu notu vlasti, ovo kriminalnu i sve ostalo, da li ova vlast može i da se ruši samo na nacionalnim pitanjima ili stvarno moramo da ga udaramo i tamo evo, zanimljivo je u Milo Đukanović su litije bile povod da padnu, ali ja pošto sam statističar gledajući, mene to jako zanima koji deo stanovništva je bio taj odlučujući. U Crnoj Gori za promjene po meni je bio odlučujući ipak deo onog stanovništva koji je bio građanista, koji je glasao za sve vreme za Crnu Goru, čak i za odcepljenje, ali koji nije više mogao da gleda. Se korupcija i koji je morao i bez svega da glasa. Jer da nije tih bilo 4 poslanika URE, među kojima je jedan deo demokrata, bez obzira koliko su Srbi tamo uspeli litijama da izvuku, ne bi nikad doveli do promjene. Sad to smo na koka jaje pitanju. Dobro, ali sad ću vam reći... U tom smislu, da li možemo da odvajamo borbu zbog Kosova? Ne možemo, s tim što ja mislim da je ona fundamentalna inicijalna kapisla nacionalno pitanje. Ja sam, kada je Slobodan Milošević povukao vojsku s Kosova i Metohije 99. u junu, mislim, niti se hvalim, niti sam rekao nekim svojim baka tetkama da mu je ostalo još godinu dana, da izgubi legitimitet. Na tome se gubi legitimitet, ne na korupciji i kriminalu. Pogrešio sam za eto koliko meseci, jun pa do oktobra, godinu i nešto bi bilo, a ja sam mu dao godinu dana. Znači, na tim stvarima se gubi legitimitet. Ovo onda dođe uz to. Meni je bilo vrlo simptomatično, Miki Aleksić je održao sjajan govor u Skupštini. Dan nakon mog govora. Znači, znate da kada je bila sednica, ja sam uveče bio posljednji, zatvor nisu mi dali ni pravo na repliku, poludili su, iziritirao sam ih maksimalno, jer sam o Kosovu govorio najviše, kad je bilo mandatar, dakle, sastav vlade, odnosno glasanje za vladu. Da, preneo Srbinu. Miki Aleksić je sutradan izuzetan govor. Ne u smislu državnička, tu nema nikakvog državničkog, ali izuzetan govor u smislu kako je izveden, šta je rečeno, komunikacijski, sve je to bilo pod konac. Efektno je bilo, sve je bilo super. Pogotovo iznutra je to još bolje delovalo vratno nego preko malih ekrana. Na njegov govor se nisu nešto preterano brecnuli. Onako, ovako, nisu ga nešto puno ni napadali. Ne znaju da na korupciji oni u suštini ne mogu da padnu. Ne mogu da padnu dok koliko toliko oni uzimaju puno za sebe, nešto ostaju i državi. Nešto malo daju penzionerima, znači da se ne lažemo. Nije danas ekonomska situacija katastrofalna i tragična. Prosto nije. Ako neko kaže da jeste, slagaći. Da li je svidalno, daleko od toga, da li ima mnogo ljudi koji loše žive, ima ih puno i previše koji loše žive, da li ima puno ljudi koji dobro žive i srednje klase nekakve, ima ih više nego ranije. Također, znači, stvar nije crno-bela. I dok nema nešto što su socijalni nemiri, on je miran. A izuzetno vodi računa o tome da nema, i zato priča o infrastrukturi, zato priča o platama, zato priča o penzijama. Nešto i uradi. Pitam ja i ljude u osnovnim školama, pitam ja i lekare, pitam ja i neke vojnike, oficire, kako im se kreću te plate. Da li je sjajno? Nije. Da li je bolje nego ranije? U mnogim segmentima jeste. Prosto jeste. Može to da ljuti. Ko što ja kažem, poseta sija svaka čast. Žao mi što oni to neće, znam da je neće iskoristiti kako treba, jer to nije deo neke vizije i civilizacijske, istorijske Srbije i mesta Srbije u istoriji i mesta Srbije u svetu, nego će to opet da iskoriste za to njihovo šibicarenje i mešetarenje. Ali, kako bih vam rekao, predsjednik najveće sile svetske, iako nije sada, kao držimo da je Amerika još uvek ta, u najavi, nezaustavljiva, znači bit će prva svetska sila. Dođe u 3 evropske države, ode u Francusku, sledeća etapa bude Srbija. Gledajte, nije malo. Šta god bio, kakav god bio odnos, šta oni hoće da rade, šta, nije malo. Treba imati takvu bilateralnu posetu. Znači, ja nemam pravo, nemam problem da kažem da nešto nije loše rađeno. I svi u stranci, koliko god mi skinuli bi Vučića sutra i sve najgore njemu pričamo u političkom smislu, nemamo problem da kažemo ovo je dobro uređeno. Dobro uređeno. Bez ikakve dileme. Da li može bolje, da li uradi ti bolje. Dovedi ga ti za početak, da ti dođe u Beograd. Po drugi put. Kad kažem ti, ne mislim na vas, nego bilo ko od nas. Možda kad mu date rudnik zlata i kad mu... Sitno je to u odnosu na Kinu. Ljudi, ajde sada i pritom... A ne, ali to je sidrište za dalje akcije. Pritom, pa dobro, imaju oni naravno svoj interes, ali bez obzira, treba to ukomponovati. Nije to uopšte mala stvar, niti je to lako u odnosu na zapad uvek uraditi. Sad, samo to šibiceri pa da malo pusti Kosovo, sutra će Srpsko i tako dalje. To ono što smatram da će na kraju biti gore nego vođe kod Domanovića. Na kraju ćemo gore završiti. Da se vratimo na ovu korupciju.
Znači, održaj Miki Aleksić taj govor, dosta ubitačan, a reakcije ništa posebno. Prethodno već moj govor, koji ja mislim da je bio mnogo ozbiljniji u državnom smislu, ali je bio manje efektan. To bi isto nemam problem da priznam, u smislu za ono što je sada danas, ono što se traži da budete ovakvi onakvi. Kao opareni su bili. Kao opareni su bili. Čak i Vučević, koji je do tada imao, držao do nekakve pristojnosti, zglajznuo malo u tu njihovu retoriku koja je dosta bedna, niska, besmislena argumentacija i lična ponekad i tako dalje. I Jovanov, i on, i počeo od Brnabićke, koja je rekla, vi pretite ovde. Ne preti. Ja rekao, evo sada padnem ovde mrtav, srce, šlog, ništa to ne menja, odgovarat ćete pa ćete odgovarati. Ja to stvarno mislim, ali nešto mislim, to tako mora da bude. Mislim, uvek se odgovarat ćemo i mi za naše postupke. To je čista mehanika, nema ništa ko pret, ne pretim. To vas čeka pa vas čeka, ljudi. Na ovaj ili na onaj način, pa odgovarati pred istorijom, odgovarati pred sudovima, odgovarati pred pokoljenjima, nebitno. Odgovarati hoćete. Ne možete da pustite Kosovo i Metohiju niz vodu da izdate i da mislite da će to tako proći da ste izgradili 300 km autoputa ili 30 km autoputa. Ne biva. Braćo, ne biva. Tako da, to je odgovor na vaše pitanje. Vrlo dobro oni znaju šta može da ih sruši i na čemu se gubi legitimitet. Dok on važi za patriotu i dok koliko toliko ima hranu u frižiderima, on ne mora brine. Njega ruši trenutak kada Srbi shvate da on prevarant i šarlatan u nacionalnom smislu. I da će u nacionalnoj politici biti katastrofa i da kamen na kamenu neće ostati. Tog trenutka je on srušen i zato mene ne pozivaju 2 godine na njihove televiziji. Jer svaki put kad se pomene Kosovo, to njima ne odgovara. A kad će biti taj trenutak? Imate šta treba da se onda desi? Nemam, ja sam tu miran. Gledajte, to ne možete, neke stvari ne možete predvidjeti. Ko je mogao da zna da će Milo Đukanović imati tu sumanutu ideju da donese zakon ili da predlog uputi o verskim, kako se to tamo zove, njihovom zakonodavstvu, javnom pravu. To je bio zakon o verskim... Nije sloboda. Nije sloboda veroispovesti. Nešto vezano... nego za verskim zajednicama, ja verujem da je bio. Ali hoću vam kažem, bitno ostati u borbi. Ja sad da vam pričam kao nekad Jeremić, diktator će pasti do Vaskrsa, samo nije precizirao koja godina, a onda mu pomaže. Ma daj da ovo za rezoluciju da kažemo da može da prođe, da je prihvatljiva pomoć, da do te rezolucije ne dođe, ali sve o svemu bitno je boriti se snažno, najbolje što umemo i mi to radimo u vrlo lošim okolnostima i mi kao stranka i opšte u Srbiji. A kako će se otvori, kako će Bog, vi kažete pomoz Bog, kako će Bog da udesi neke stvari? Ostavite nešto malo i nekim silama koje nisu u našim rukama i ne zavise od naše moći. Bitno je samo kad se to desi da ima ko da preuzme borbu i da preuzme vlast sa vrlo jasnom politikom. Ja spremam i neka zakonodavna rešenja ili ti zakonska rešenja. Nekad je u pitanju ilustracija, ne volim tu reč, ali već se kod nas formira jedna ozbiljna, koherentna vizija i celina konkretnog delovanja nakon Aleksandra Vučića. I nešto već polako ovog leta ćemo da pretačemo u zakonske predloge, da nas ne dočeka vlast, da ne znamo šta ćemo, gde ćemo. Znači, vrlo dobro znamo šta hoćemo i naravno bitno je biti u borbi. I ajde što gubi on malo gorivo te svoje mašinerije. Vidite, u ljudskom tom smislu resurse ova vlada je samo izmešali stolice. Kako komentarišete to? Koje da je na čelu vlade čovjek za koga sami novosađeni kažu da je izvršni organ Andreja Vučića? Pa, nažalost, svi su oni izvršni organi Aleksandra Vučića. Ne, ali ovo je Andreja Vučića. Da, posebno Andreja Vučića. Za Miloša. Vučevića, sve mi jasno. Znam za tu priču ja od ranije. Mislim, Andrej Vučić opet nije ništa bez Aleksandra Vučića i ne radi ništa mimo njega. Ja sam s Vučevićem imao korektan odnos. Mi smo bili, dok su me zvali u prvu, dakle do pre 2,5 godine, ja nikad nisam bio kod Marije Stamenić-Savić sam. Nikada u životu nisam pozvan sam da gostujem kod nje. Uvek je to bilo s nekim. S druge strane, i to je barem u 2, a možda i u 3 navrata bio Miloš Vučević. I s njim je komunikacija bila pristojna. Bio je jedan od retkih kadrova Srpske napredne stranke, koji nije urlao, koji nije prekidao, koji je koliko toliko smisleno i argumentovano odgovarao. Znači, vrlo je to bio jedan pristojan razgovor. Znači, ta 2 ili 3 puta, ne znam, smo imali više emisija, ali uglavnom smo se sreli samo tamo. I mislio sam da ima ipak neku vrstu, da stoji nešto više od ostalih. Međutim, sad sam u Skupštini shvatio ne toliko odgovor u meni, koji prosto nije bio dostojan mandatara za sastav vlade Republike Srbije,
nego u jednoj prethodnoj epizodi, to stvarno nije videla u direktnom prenosu na kamerama, odnosno na televizijskim ekranima. Ne znam da ste ispratili početku je Bora Novaković. Što ne bih uradio, mislim da to nije bilo dobro, što god ja mislio. I izašao pred samog mandatara, pred kraj njegovog govora i drao se, vikao je, zaista se drao zapravo, uz neke slike Vučevića sa nekim kriminalcima ili snajperom. Predstavio ih on kao kriminalci, ne ulazim u to, ne znam. Snajperom. Ne znam nikoga tu. Mislim, tako čoveka zove snajper. Ne znam, pa neću ni da sudim, ali kažem, što god ja mišljam ovoj vlasti, mislim da u Domu Narodne skupštine, pri tome i ne znam ko je to tu praksu ustanovio da imate diplomatski kor gore u galeriji koji gleda se ekspoze imaju televizor, pa neko uključi televizor, pa ne gleda na televiziji prenos ekspozea, pa nek zapisuju. Sve i da smo mi to uradili nakon 2000. godine, pogrešna je praksa. Verujte, ako jednog dana budem u situaciji da ja čitam ekspoze za sastav Vlade Republike Srbije ili da budem predsjednik, svejedno, nećemo pozivati diplomatski kor. Nema razloga. Pogotovo kad su takve scene. I onda je bila ta nemila scena, sad se vratim na ovo. I onda ga isključala na Brnabić, međutim, kada je nelegitimna vlast, onda ne može da isključi sednicu. On je sedeo tu ceo dan. Nisu smeli da dovlače fizički da ga isključuju, jer znaju da bi to napravilo džumbus. Koliko je sve to kod njih rovito. Ali u nekom trenutku, kad ga je ona isključila, kad je rekla izričem kaznu isključenja sa sednice, a Miloš Vučević je ovako, uz neki osmeh, ovako pokazao i otprilike pa, ćao, vidimo se. Što? Kako bih vam rekao, ja kad moja deca od 10 i 13 godina imaju tako neka ponašanja, ja poludim pa kažem, to nije ni gospodski, ni šmekerski, ni viteški, ništa. Mislim, šta ti to znači? Sad mislite čoveku od, koliko je Vučević, možda stariji od mene par godina, 50-ak ima, 51, 2, 3, zaista ne znam kojem godište, 70 i neko, pretpostavljam. Imali smo biografiju, ali to nisam ni pogledao, da se tako ponaša. Kao mandatar, sad kao, sad smo te zeznuli, isključen si, ćao, ajmo, iš. Nedostojno. Sad možda to vama ništa ne znači meni, kao čoveku koji prati to i stvarno mislim da je državnički posao, nije posao, već poziv i da treba da imate nešto i u glavi, ali i nešto i u ponašanju. Nekako mi ne ide uz predsjednika Vlade Republike Srbije da tako jeftino padne zato što se iznervirao malo pre. Dobro, iznervirao se si, to podnesi stoički, gospodski i nastaviš. Mislim, tu je Bora Novaković više se rekao sebi nego o samom Vučeviću. Mada mogu da razumijem i nezadovoljstvo, ali ja ga ne bi na taj način ispolio. Tako da to je sad evo sitan detalj, možda ljudi koji budu ovo gledali se smeju kao šta mu to znači, ali na tome vidite kako neki ljudi zapravo nemaju onu dimenziju koju sam ja možda pogrešno učitao gospodina Vučevića, zato što je pokazivao neku pristojnost do tada. A sveukupnu vladu, nebitno je ko je, to će biti vlada Aleksandra Vučića, ali kažem, zanimljivo da se vrte u krug. Vi nemate osim Milice Đurđević-Stamenkovski i osim Tatjane Macure, vi u biti nemate tu nikakva nova lica. A ni ovo nisu baš nova lica, niti neočekivane. Sad, imamo još jedan problem vezan u opoziciji. Treba sarađivati, patriote trebaju da sarađuju sa ljudima koji zastupaju ideje zbog koji smo protiv Vučića. Tako je. A kako onda sarađivati onda sa takvim ljudima? Mi da to ima rešenje u smislu nećemo da sarađujemo. Njihov je to stav. Prećemo sa vlastima da sarađujemo i da imamo kontakte nego sa takvim ljudima. A kakav je onda stav Novi DSS i kako ćete vi dalje u političkoj borbi, pošto s jedne strane ste opozicija, a s druge strane imate i opoziciju u opoziciji. Uvijek smo imali. Da, ali u smislu to... Novi DSS je tu, a pazite, to nije novo za Novi DSS ili ti za DSS. Uvijek smo bili za sve ružno pače, jer smo svoji. Prvo smo svoji. Ja ne moram da zovem nikoga sa strane. Ne moram da zovem nikog ni u Srbiji. Nikog. Ja, Uroš Janković to kaže, mi smo jedini svoji, čovječe, ti nemaš ovaj zove Evropljane, ovaj zove službu, ovaj zove ne znam koga, nikog. Čak je skoro, to ne mogu da vam pričam do kraja, ali iz tih krugova na prečih otprilike je bila komentar, ko da priča s Milošem Jovanovićem, otprilike ne može se priča sa mnom, jer sam kao zadrt u stavovima. Sad ja nisam zadrt, ja sam praktičan, donekle, ali imate stvari gde nema pragmatizma. One suštinske stvari tu nema, tu potučete se, ali ne možete da date. Nema pragmatizma sa izdajom, nema pragmatizma s Kosovom i Metohijom. To nema se igramo s tim. Sad, DSS je uvijek bio kamičak u cipeli i trn zato što smo istinski nacionaliste, ali ne lažne ko ovi kičove, kačimo zastave po Beogradu na vodi, a skidamo po Severnoj Mitrovici. Mislim, to je smijurija, da ne kažem nešto gore, tragedija zapravo. Znači, istinski smo patriote i nacionalno opredeljeni i taj zakon o ćirilici, da ga ja pišem, bi bio kudikamo drugačiji,
i udžbenike bismo već vratili Zavodu za izdavanje udžbenika i da ne nabrajam dalje. I istinski smo demokrate. Znači mi smo u odnosu na ove kvazi patriote prave patriote, u odnosu na ove kvazi demokrate smo prave demokrate. Hajde da se nalažemo, Koštunici možete vi da zamerite što šta, kao i meni, kao svim. Vratite se na medije. Kad su medije najbolje i najviše disali? Za vreme Vojislava Koštunice. Kad ste mogli sve da čujete za vreme Vojislava Koštunice? Već demokrate od 2008. godine su počeli da zavraćaju sa sve Đilasom. Da se kontroliše, da se, kako bih rekao, instrumentalizuju mediji, da se diriguje javnim diskursom, narativom, što bi se rekli, to je dobrano. Nije to bilo ovako vulgarno, primitivno i brutalno kao što rade naprednjaci posljednjih godina, ali je bilo vrlo efikasno. Perfidnije. Insider share radio. I perfidnije. I Blic tadašnji, setite se Blica kakav je to projekat bio antisrpski. Ne kažem da danas mnogo bolji, ali tad je bio stvarno, hoću da vam kažem, znači mi smo za demokrate, istinske demokrate za ove kvazi patriotistice i to i ne polažemo račune nikom. Uvijek je ta pozicija DSS-a i danas novog DSS-a bila specifična. Sad se vratimo na vaše konkretno pitanje. Ja sam bio na tom stanovištu, bolje sa vlašću nego sa ostatkom opozicije. Ja sam pokušao svojim odgovornim stavom, zbog kog su me toliko napadali, jao Miloš Vučićevac, Miloš će bude ministar u vladi. Pa to ste čuli od 20. do 22. svaki put. Pa dobro, završili ste onu Akademiju za bezbednost. VSBO, Visoka studija bezbednosti, ali to kao, ali moramo da budemo precizni, kao predsjednik odbora za odbranu i unutrašnje poslove, koji sam dobio zato što nam nisu dali ništa od onog ponuđenog, mi smo imali 3 želje, zavetnicima su dali prvu želju, Mariniki su dali SSP u prvu želju. Nama od prve 3, odnosno zahteva kojim odborom ćemo da budemo predsjednici, a to je bio dogovor vlasti opozicije nakon izbora 22. godine, nijedan od prva 3. Jedan vam dođe ovdje i kaže, pa ovo zdravlje, zašto ne biste uzeli zdravlje? Preko mene zanima zdravlje kao zdravlje, ali nisam ja ni stručan ni to, niti bili su odbori opticevi zdravlja, ali ono što je bilo opticevi su, kažem, dati ovim. Nijedan, mi smo hteli spoljne poslove, ako ne može spoljni poslovi kultura, ako ne može kultura, dijaspora. Dijaspora data Milici Đurici Majakovski, to je bio njen prvi zahtev. Spoljni poslovi dati Mariniki Tepić, njen prvi zahtev od 3, na listi od 3, zato što je to ona. A mi nijedan od 3. A kultura otišla Narodnoj stranci. Kao to treba njim. Preko dajte evropske integracije, SSP, oni su za Evropu, ja nisam. Mi dajte spoljno, a ne, kao evropske integracije idu Ligi socijaldemokrati ili kako zove ono što Balint Pastor i ova Elvira Kovač. A Liga što vi ne znam kako se zove. Ne, Liga ovih... I kako bih rekao, pazite, svima po 3 prva želja, a nama od 3 nijedno. A mi jači od zavetnika, jači od ovih, jači od mnogih. Druga, mislim, posle SSP-a druga opozicija. I sad, znate kako pregovaraju, ne možete samo da odbijate. Ja sutra nam pošaljem poruku Orliću, rekao, ajde, morate da otvarate mogućnosti. Znači, od ponuđenog neću ništa, od 3 naše želje nam ništa nisu ispunili. Ja mu pošaljem poruku, ajde ubaci odbranu unutrašnje poslove. Ubacite priče s kim treba da razgovaraš. Ubacite to. To nije politički. Ja sam pritom za vraćanje vojnog roka, znate moje stavove, ne rizikujete ništa, ubaci to. Sljedeći nam kaže, dobro, može, ali ćemo da vam uzmemo onda manji broj delegacija, ćete imati manji broj ljudi, odmah se oni, nema s njima, ako vam daju to, odmah uzimaju negdje drugde. Rekao, može. Tako sam je došao do tog mesta, nešto su oni mene htjeli da daju to mesto. Nego što su da daju apsolutno ništa, a nisu baš mogli da mi ne daju toko ništa, imali bi problem, a tada još nismo bili u potpunom ratu. To je sve nakon izbora 22. godine. Ja postanem, i zato što sam postao, to se otvori mogućnost da me VSBO. I to ne bi dobio, da je to bilo kasnije. Međutim, to se do decembra završavalo. Odluka je doneta u decembru i tako sam ja otišao počeo 30. januara da idem na to. A da je bilo par meseci kasnije, ne bi mi u životu dali to, zato što smo već, Briselski sporazum je bio prihvaćen, francusko-nemački zapravo, i već smo ušli ozbiljan politički rat. Ozbiljno, ja sam mislio da će mi izbaciti sa tih studija. Stvarno sam mislio da će mi izbaciti, nisu. Možda nisu opet taktički, jer sam ja tu, pazite, Dejane, to je 5 meseci svaki dan, ponedeljak, petak, od 9 pa do 1, 2, 3. Stvarno i Sandra Božić dolazi. Jeste dolazila. Ja sam bio najredovniji, ja sam 2 dana, ja mislim da sam u istoriji VSBO najredovniji. Doduše, jednom momku iz BIE su stavili da je bio 100%. Ja još uvijek nisam siguran, ja pamtim da je par dana je bio to, ali možda ja grešim. Ali da pričam za sebe. 2 dana sam u 5 meseci propustio. 2 dana. Je li imalo šta naučiti? Jeste. Zato što smo nekad imali dobre te škole. I izuzetno sam ponosan na taj mač. Izuzetno sam ponosan na znanje koje sam stekao. Pazite, ponekad naučite iz loših predavanja, ponekad naučite, vidite šta ne valja iz naših strategija, kako kopiramo sa zapada. Pa su bili neki Britanci da nam drže neki kurs 5 dana na engleskom. To je bilo isto odlično. Pa ste išli na putovanja, gdje sam se malo vratio, ja dugo nisam putovao državno.
gde vi branite stavove države. I tu i Sandra Božić i ja na engleskom jeziku solidno pričamo i branimo stav države. I u engleskom ministarstvu spoljnih poslova, i kod Francuza, i kod Austrijanaca. I to je solidno, to je jedna klasa jako solidna. Pazite, to su pritom, to je ono što ljudi ne shvataju u toj celoj priči, da to nije politička priča, to je državna priča. Ljudi, tu su bile 3 generala Vojske Srbije, 2 pukovnika Vojske Srbije, brigadir oružanih snaga BiH iz redova srpskog naroda, Mitaradžić, bilo ozbiljnih oficira, bio načelnik Vojne akademije mi je Klasić. Pa meni je to izuzetna čast kao pukovnik Blagojević. Pa pisali rad, ozbiljno sam pisao rad, ja sam se duši potrudio. Možete to i manje da radite, mislim da se ne lažemo, neko ko hoće samo da prođe tuda može, ja sam se zaista trudio. Branio na tim kursima neke naše, pošto je podalo u grupe neke radove, pa onda ja. Znači, bilo je zaista, ali sam i poneo. Ja koji sam, ponavljam, imao istoriju strategije na međunarodnom, malo sam počeo naukama na Sorboni, Jean-Claude mi je držao koji je pravio rečnik strategije sa Thierry Montbrial, imao vojnu sociologiju, znači znao sam nešto, pisao malo o vojsci ranije, služio u vojsku, zanima me ta problematika, pa i s tim nekim predznanjem sam po nešto naučio. Nešto video, nešto iskustveno stekao vredno i kunem vam se, izuzetno sam ponosan na taj mač. E sad što to deo opozicije iskoristio da me blati. I to mi stari Vučević, ajde to ispričam kao anegdotu. Vi na kraju imate uručenje mačeva u Narodnoj skupštini, to je ceremonija savršena, zaista. I tad sam bio ponosan, sam doveo i suprugu i svoja 2 sina. Da gledaju oca kako prima mač svoje države, srednjovekovni srpski mač, skjavone, znači naš mač koji je nalažen na ovim prostorima, mi smo nacija koji ima svoj mač, srednjovekovni. Pritom mač ima simboliku kao takav, i pravda, i snaga, i mnogo toga. Znači nije to, kažu, sablja, ljudi nemaju pojma šta priča, nije sablja nego mač, sablja oficirska za oficire, za VSB se deli mač srednjovekovni srpski. Znači ja sam tu doveo. I sad, posle imate grupnu sliku. Imate neki preseans, znači mi kao predstavnici naroda, iz Narodne skupštine, smo prvi u rangu. Ona kao potpredsjednica, ja kao predsjednik odbora za odbranu i unutrašnje poslove i kao narodni poslanici. I mi smo sa obe strane tih zvaničnika, bili smo posjeti IBI, posjeti raznim i tom inostranstvu i tako dalje. A mi smo već bili u ratu političkom. I sad treba ta slika da se desi. Ja sad stavim pored Vučevića i Sandra bi trebalo s druge strane Božić. Međutim, Vučević nju zove. I kao, stani ovdje. A pukovnik Mišić, razredni starešina, odnosno načelnik, visoki studij bezbednosti odbrane, tada sad je u penziji. Kaže, ne, Sandra, vi s druge strane. Sad ona stoji negde. Vučević kaže, ne, ja dođe ovde. I tako 2-3 puta i na kraju ona stane tu. Zapravo ne stoji ona tu do mene. Mislim, ona na kraju stoji do mene. Nego je nju Vučević ubacio i ja tumačim da Vučević nije baš bio srećan da ja stojim pored njega. I onda je ubacio Sandru, a možda pogrešno tumačim, ali se tako desilo. On je zvao 2-3 puta, insistirao, ona je stala do njega. Sad mi je bilo glupo sad da ja menjam mesto, ja sam ostao tu gde sam stajao, pored mene general Vitezović, pa još jedan general, mislim da je bio general Fadlagi, nije bitno. I sad neko iz te celokupne slike isekao mene i Sandru Božić, onda je to, znate, sad mreže odrade ostatak posla. Dobro. Nite ko zna. Onda recimo, moram i to da ispričam, mislim da odem kod njegove mišlju, na kraju neću otići jer je vrlo na kraju pokvaren. Bivši radikal, kako se zove, vi ste ratno u dobrim odnosima s njima, možda i niste, Nemanja Šarović. Aha, i vidite što. Ja nemam problema, ali je nekorektna mjesta. Slušajte, ima emisiju sa Milom Lomparom. Baš zbog takvih stvari. Pa slušajte, i sad pomene kao opoziciju i krene o meni najpogrdnije u nekom trenutku. Pazite, opozicija se nacionalna cela prodala. Bili u dilu s njima i za izbore decembra. Milica Đurđević Mekovski otišla, postala ministarka u vladi koja izdaja čista. Mislim, i sad čoveka koji je u opoziciji i vodi stranku koja je u opoziciji više od 15 godina, koji samo jednu stranku ima. Ja vratio mandat 2012. nisam se slagao kako smo reagovali, ili 13. na jesen nakon Briselskog sporazuma sam vratio mandat. Znači, kako bih vam rekao, put pravolinijski, potpuno dosadan. I sad kaže Šarović, sad parafraziram, mislim, sumanuto. Kaže, ma kakva ono opozicija, on je najgore otprilike, išao tamo primao Sablju, nije sad, možda je rekao i mač, ali mislim da je rekao Sablja, sa Sandrom Božić, kaže, zamislite i sad Lompar sve kao da. Kaže, to, oni primaju, 3 najbolja primaju na klasi mač. Prvo nije tačno, svi primaju mač. Kao 3 najbolja na klasi primaju mač, i sad ćete mi reći Sandra Božić, eto ona bila prva, a on je bio drugi najbolji, jedan oficir Vojske Srbije. Svi smo, pritom svako prime mač koji zavrt, prva laž. A onda kaže u ostalom, ko bi njega stavio da bude u odboru i onda ne zna ime odbora. Onda je spojio odbor za kontrolu službi bezbednosti, tamo da Igor Bečić, više decenijski skoro, sad ja malo karikiram, ali višegodišnji predsjednik odbora, i odbor za odbranu i unutrašnje poslove,
Odbor za odbranu i unutrašnje poslove nema nikakve ingerencije na službama bezbednosti Republike Srbije. Ingerencije na tim službama ima Odbor za kontrolu službi bezbednosti. Ja nikada nisam bio niti član tog odbora, a kamoli predsjednik. Niti se to daje opoziciji. To je vrlo specifičan odbor i u statutu, odnosno i u poslovniku Narodne skupštine ima manji broj članova i tu se vodi računa i nikad oni ne bi stavili opozicionara za predsjednika. I onda Šarović iskombinuje 2-3 laži i 2 poluistine i nagradi me najstrašnije. Pritom, čovjek kaže, kako bi oni stavili on opozicija, a tamo službe bezbednosti? Nikakve veze nemam. Ne veze s tim odborom. Veze nemam s tim odborom. Čovjek slagao, ali bilo opar. Da. Pitate se, pa nisam baš najgori od sve dece. Neke škole sam završio. Škole gde ne možete da kupite diplomu. Na Parizu 1, Pantheon Sorbona nema i na Parizu 2, SAS i bilo. Nema kupovine diploma. Državni univerziteti, čak i kad izgubite diplomu, imate telefon, ne radi se novo, ne smete da izgubite. Znači imate telefon s nekim šifrom, pa zovete pa da se vidi da može se uradi neki... Nema. Vrlo zeznuto piše tamo na diplomama. Svim njihovim državnim diplomama piše. Nije to je državna diploma. Znači, završio neke fakultete. Nešto magistrirao, nešto doktorirao. Radio na Parizu 1, Pantheon Sorbona, držao vežbe iz ustavnog prava i kompletnih političkih sistema. Vratio se zemlju jer uvijek sam teo da se vratim u zemlju. Doveo ženu iz Francuske. Znači nisam ostao tamo. Kako kažu mi još Francusku? To je zapravo argument za mene i kvalitet. Da sam teo živim tamo, ja sam mogu da ostanem. Nikad nisam ih teo, ja sam se kao takav vratio. Sam uvijek ih htio se vratim da mi se deca rađe ovdje u naše državne škole, a ne kao njihova deca na Senjak tamo u razne međunarodne škole, liceje ili šta ti ja znam. Znači, vratio se ovdje, vratio mandat, ceo život imam jednu stranku. Opozicija, mislite, nisam ja mogao da budem ministar. Na ovaj ili na onaj način, kod Aleksandra Vučića. Kao što je sad Milica Đurđević. Mislite da nisam mogao? Mogao sam. I sa boljim ministarstvom, mogao sam i sa boljim ministarstvom. Verujem da sam, aj ne bude da verujem da sam mogao. Ako ništa, nebitno, nisu. Ne bude da nisu, ali mogu sam ko Milenko Jovanov da preletim. Ko što mnogi preleću. Kena, ovaj, one. Što mislite, me ne bi dočekali da imaju takav profil? Pa nisam. I onda pola te nacionalne opozicije izda, se ne lažem. Ono što su radili u decembru i zašto nije došlo do ujedinjenja, njima na dušu, još ja pritom ne pričam puno o tome. Dovoljno sam rekao jer smatram su ljudi pametni da mogu da iznesu zaključak i da vreme se pokaže, ja uvijek kažem vreme se pokaže i zato sam spokojan. I vi, pored svega toga, ne morate da me hvalite, ne tržim imam dovoljno ljubavi od majke, imao sam dovoljno porodici, imam porodicu koja me voli, ja njihovu. Znači nema ja taj kompleks da treba neko me voli. Ali da me pored svega toga napadate baš mene i da pritom koristite laži, izmišljotine, pa mislim, gospodine Šaroviću, ajde, bili ste poslanik toliko dugo, naučite da postoji odbor za odbranu i unutrašnje poslove koji nema veze sa odborom za kontrolu službi bezbednosti. Za početak to naučite. Pa da naučite da se na VSB-u, koja je državna stvar, ne politička, ne deli mačima najboljim. Nije to oficiri sa Vojne akademije, pa poručnici, pa primaju one pištolje, potporučnici zapravo, kad izađu sa Vojne akademije, pa 3 najbolja na klasi primaju što piše, pa više im ne daju pištolje, sad im daju ne znam šta. Kao više neće pištolje, posle rajbirevnikara i tako dalje. Znači nije to, svi koji završe to usavršavanje, jer je to najviše usavršavanja, primaju mač. I nije Sablja nego mač, mada nisam sigurno da li rekao Sablja ili mač. Hoću da vam kažem, nemam problem ja s kritikom. Kritikujte moje političke stavove, kritikujte moje, kako bih rekao, moje upravljanje, mada je pravolinijsko i ono, strankom. Ali nemojte da se koristite laži. Nema razloga, pogotovo nekada, ko je od te desnice ostao? I sad bi ja mogu, a pritom nisam od onih koji rekao, ja sam jedini sa desnica, sad sam ja, a suštinski jeste tako. Pa nikad se ne hvalim time, jer nemam taj sujetni trip i mesijanski, sad sam ja, eto, bešte devojke, došao Zdravko Čolić, znate kako se kaže. Sad sam neka velika faca. Niko nije velika faca i niko nije Bogom dan da vodi zemlju. Neko je stručni, neko je ozbiljen, neko ima viziju, neko je nema, to da. Ali niko nije Bogom dan ni za šta. Svi smo mi budući leševi, s tim nema šale, ljudi. Sad smo mi neko... I hoću da vam kažem, kad sve to pogledate, ali dobro. Sad da se vratimo samo na kraja vaše pitanje. Do marta, odnosno do januara Svetog Jovana 2023. godine, sam ja sve činio da pokušam da pomognem Aleksandru Vučiću u SNS-u da ne izda. Jer se lomilo tada. Kad su uklonjene barikade na Kosovu i Metohiji, ja sam znao da je to prekretnica, istorijska prekretnica. Odmah mi je bilo jasno jer sam bio i na barikadama, znao sam koji trenutak. Rekao sam to prošli put, znao sam da je to prvi put smo bili na takvom, i to nisam znao kao predsjednik odbora.
nego kao čovjek koji zna neke ljude u vojsci. Tamo gde sam služio, pa preko toga znam ljude koji su poslije u žandarmeriji bili na raznim mestima. Nikada nismo imali toliki broj jedinica sa jasnim planom delovanja šta treba da rade. Nikada nije do nokata dogoralo da citiram jednog oficira koji me zvao tih dana, koji je bio na poziciji, na položaju. Do nokata je dogoralo, druže, imaš i neku informaciju, jer se kreće ili se ne kreće. Neću reći ni o kome se radi, ja rekao, nemam, ja sam samo predsjednik odbora, to mi iz opozicije, ali sam znao da su, znači, tad se lomilo. Tad su slomili Aleksandra Vučića, ja ne znam kako. Znam da smo bili ozbiljni u nameri da eventualno branimo dole te barikade. Prelomilo se u par sati. Ja ne znam da li je njega neko pretio, uopće neću da ulazim u to. Samo znam da je stvar prelomljena i da je on tada zapravo izdao. Nedugo zatim je došla petorka, Sveti Jovan, 20. januar 2023. godine. On izašao sa na onu konferenciju za štampu. Sam sam Cijat je bio s njima, sam sam Cijat je izašao i rekao spreman sam da prihvatim koncept i da radim na implementaciji predloženog sporazuma, reč je o francusko-nemačkom sporazumu o implicitnom priznanju secesije naše južne pokrajine. I to je bio kraj. Do tada sam bio spreman, bukvalno sve. Ministar, bit ću ministar. A mi treba garancija da ovo odbacujemo. Da izađem iz politike, izaću iz politike. Ma nije problem, kuvam kafu, kuvat ću kafu. Vozač, vozit ću, da ja sam slabo vozao, ali mislim šta god treba. Od tada opcija da sa Aleksandrom Vučićem i režimom Aleksandra Vučića bilo šta radite, nije, ne postoji, jer oni su glavna prepreka odbrane nacionalnih interesa. To je bilo tad postalo potpuno jasno. I do tad smo mi sumnjali i verovali da su oni izdajnici, ali uvijek ima neka nade, znate šta su ovi drugi. Od tada, sve što je politička nestabilnost i skidanje Aleksandra Vučića nama odgovara. Sve što može da nam kupi vreme da se ovo ne sprovodi, a sprovodi se, francusko-nemački sporazum se sprovodi. RKS tablice su tome dokaz. Savjet Evrope je dokaz također. Možda se neće dogoditi sada, a će se dogoditi čim ovi daju zajednice srpskih, ili neće ni dati zajednicu, nego će pokazati da ozbiljno rade na statutu zajednice srpskih opština, postaće to Ustavnom sudu i tako dalje i tako dalje. I ovi će da uđu. Znači on se sprovodi, sam Aleksandar Vučić je rekao da je Srbija barem 3 tačke francusko-nemačkog sporazuma ispoštovala. On kaže, Ohridskog, ali tu greši. Francusko-nemačko Ohridski je samo aneks, koji kaže da sve tačke francusko-nemačkog treba da se primene u dobroj veri i svrsishodno i da ne može da se blokira i da, mislim, to je prosto aneks glavnog ugovora i to je strašno. Od tada mora da se radi na rušenju režima. Zato je Beograd bio važan, zato sam ja insistirao, jer sam vidio da su oni napravili dogovor, mislim, na zavetnike sa Aleksandrom Vučićem, jer su promenili retoriku preko leta. Sam insistirao na nečemu što inače ne bih insistirao javno, ali bih to uradio, da se ruši Vučić u Beogradu po svaku cenu. Jer u Beogradu se ne odlučuje o Kosovu i Evropskoj uniji, koliko su bile naše razlike ogromne sa tim strankama proevropskim, bilo je bitno oslabiti režim, bilo je bitno odseći ga od nekih izvora finansiranja, on ima velike izvore finansiranja u Beogradu, budžet Beograda je 1.400.000.000 evra, malo i jače od toga, i to odgovoran patriotski nacionalno političar radi. A oni su rekli u avgustu kad smo bili kod njih, mislim na porodični par, odnosno na par Đurđević Stamenkovski, zapravo su okrenuli ploču. I tad mi je bilo jasno tog avgusta da tu nešto ima, onda mi je kroz par razgovora postalo potpuno jasno šta rade, a to ne radite bez dogovora i pokazalo da sam bio u pravu. Ali mene samo zanima... A s ovima nećemo praviti nikakvu vladu. S ovima, gledajte kako to u mojoj glavi, ja potpuno otvoreno pričam. Nema šta da krijem, mislim, to što ja mislim nije ništa što Aleksandar Vučić ne zna. I obrnuto isto važi za politički proces. Ništa ne radi što meni nije jasno šta radi. Za nas, ozbiljne patriote, se mesto oslobađa tek padom Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić neće padati 50 godina, to će biti brže. Znači treba da se krene, da se ta grudva baci, da se zakutrlja taj pad. U tom slučaju se prostor otvara nama i nije mi ideja nikad bila pravim drugi DOS ili da jačam ono što bismo mi rekli žute. Ideja mi je bila, ko što je njima ideja da mene iskoriste verovatno, da zajedno radimo na rušenju ovog nesretnog antinarodnog režima, a da se onda izmerimo u utakmici ravnopravnih gde ja uopšte ne sumnjam da bismo imali većinu. Jer ti glasovi koji od Vučića neće otići Đilasu, nego će otići meni. Meni ili nekom drugom ko liči na nas politički. Nebitan sam sad tu ja. I to vam je put. Uzak je užasno. Užasno je uzak. Ja tu uopšte izjednačeno izbacujem podršku Zapada koja će uvijek ići tim proevropskim strankama, kao što ide i Vučiću danas. A ne meni, niti ja tražim. Ali tu bi narod odigrao svoje, a onda bi ja pokušao neke, što i sam Vojislav Koštunica se pita da li je napravio grešku ili nije, vođen tim iskustvom bi neke poteze drugačije vukao. Vojislav Koštunica se pita, pred danom se jedan put zapitao i
odlično se zapitao da li recimo taj prvi izlazak nakon 5. oktobra nije trebalo da ide DSS samostalno. Možda jeste, ali on kao pošten čovjek, znate, radite nešto s nekim, možda ste dali neku reč pa poštujete reč. Znači, razumem i što nisu. Ali razumem i da se pita da li je možda trebalo. Dakle, vi meni nikad niste čuli da dam reč bilo kom iz proevropske opozicije, ćemo praviti vladu zajedno, političku. Tehničku, oročenu, ne čak ni na 6 mjeseci, ja sam govorio 3 mjeseca. Jer procesi ne mogu da čekaju ovi gde se mi ne slažemo. Oni su govorili 6 mjeseci, godinu dana, ja sam uvijek ispravljao. Nikada nikom nisam dao obećanje. Jer ja ne volim da obećanje prekršim i ne znam da sam nikada prekršio neko obećanje bilo kome. Ali hoću da vam kažem, či tu sam vrlo precizan i to je put, i to je jedini put za budućnost. Znači, za pravi patriotizam se oslobađa put kada počnemo da urušavamo ovaj režim se da urušiti samo u saradnji sa ostatkom opozicije, dakle sa proevropskom opozicijom, to je čisto kao 2 + 2 = 4. A onda ćemo mi da nastavimo borbu, tu nam Zapad nije borbu sa ostatkom opozicije, koja će tad biti isto neki deo vlasti, dakle proevropska, ali nam Zapad tu nije saveznik, nam je saveznik narod. Srbi su patriotski narod. I zato je bitno Vučiću da mu se ta glazura patriotska ne okranje. Zato ne voli da sluša mene kad pričam kako laže o Kosovu i Metohiji. Ja laže, ja citiram šta je on rekao i šta je uradio. Čiste laže. Citirao ga i Ljuba tamo na onom 15. februara, pa smo neki... Šta ste rekli? Ne, ja sam ko izda njega ubiše. Ko potpiše njega ubiše. Ko potpiše njega ubiše. Pa sad ja to kažem, ko potpiše njega ubiše. Šta ćemo sad? Ali to je, da kažemo, i to je... Ljuba je citirao njegove izjave. Imam ih ja, imam u drugoj fascikli o Kosovu materijale i da neće ići u Brisel samo turistički, da ga ne zanima, tako dalje. Pazite, imam citat vrlo... To je nevjerovatno, ljudi, šta mi sad... Neko mi kaže, ja ću ipak pre sa Vučićem. Naš Savet za nacionalnu bezbednost, to sam ih podsjetio u svom govoru, je donao zaključak decembra 22. godine da je francusko-nemački sporazum neprihvatljiv. Imate izjavu Ivice Dačića, imate izjavu Aleksandra Vučića da taj sporazum predviđa implicitno priznanje secesije Kosova i Metohije. Imate izjavu Dačića koja kaže da je to neprihvatljivo. To su oni pričali. Ono što ja kažem su oni pričali. S tim što su ga oni prihvatili nakon toga. Mimo ustava, mimo zaključka, mimo svega. Sad, samo za kraj, vezano sa ovim što ste pričali oko prihvatanja francusko-nemačkog sporazuma. Jel opet se vraća na kriminal? Da li, a poznajete francusku političku scenu, pošto su Francuzi prvi razbili Sky razgovore, da li u stvari nama budućnosti zavisi od toga koliko, a posle toga imamo i ovo dogovori sa ovim francuskim avionima, kao da ćemo da kupujemo i sve ostalo. Da li budućnost nama zavisi od toga da što pre mi koji nismo, ako smo patrioti, dođemo najzad do tih Sky razgovora, da ne bi više bili oni predmet mogućih ucjena. Mislite da je to, da, to se pričalo u javnosti? A ne, ali zanimljivo je da baš od svih Francuzima uzimamo od njih avione Rafale. Znate za Rafale... A Sky su oni prvi... Da, to sam čuo iz medija, naravno, kao i svi mi. Prvo, ajde sad slagat ću vas, ja imam određeno međunarodno iskustvo, nemam tu vrstu međunarodnog iskustva kako to na tom nivou funkcioniše, mada ono malo što sam video do sada, sve ono što se radi na našoj političkoj sceni, te trange-frange varijante, bez mnogo vizije i ideologije, to samo podignete na viši nivo i dobijete međunarodnu politiku neretko. I taj Zapad je više bez supstance i Macron isto čovjek bez ideologije, zato se vjerojatno dobro i slažu. Isto Buć Kuriš od stranke, koja istorijski nije stranka i vidjet ćemo kako će to nakon njegovog silaska s vlasti izgledati. Što se tiče aviona Rafala, razumijem kako ste povezali, to neće ići glatko. Na sreću ili na nesreću, nemam stav o tome. Ne znam, taj MiG-35, šta kako, ali ti naši su se i vjerojatno i politički, vjerojatno i stručno odlučili za te Rafale. Ali neće ići glatko. Ono malo što je dopralo do mene, a to je bilo i u medijima, da Francuzi nisu još do kraja načisto kojim mi putem idemo. I dok ne budu potpuno načisto, neće biti lako ni s tom prodajom. Što mene negde raduje, ja bih volio da verujem da su u pravu, da stvarno mi nešto... Ali nema ništa od toga. Znači, ovaj čovjek ide... Jer njemu Rusija ne može ništa i Kina mu ne može ništa. Ovi mu mogu mnogo. I on samo na to reaguje. Tako da tu uopšte nema... A nema ideologiju, tako da je to jasno ko dan. E sad, što se tiče kriminala, neće Zapad njega rušiti uopšte, niti mora da ga ucenjuje mnogo dok ovaj isporučuje
i sprovodi njihovu politiku na Balkanu. U manjoj ili većoj meri, ali je sprovodi. Ide u tom smeru. Počeo od Kosova, pa će vići Republika Srpska po definiciji stvari. Dakle, neće oni tu njega možda malo ga pritiskaju da ubrza ovako ili onako, ali... I drugo, dovoljno je moć kupio Aleksandar Vučić. Mislim da o tom istom govorio javno koliko bi trebalo novca da se on sruši. On je, što se tiče tehnologije vladanja, neprikosnoven. Neprikosnoven, to što je. Pritom treba imati psihu za to, ja ne bi se bavio time na taj način. Prosto, kad ste demokrata, onda ne zgrćete pare malo za sebe, malo da biste očuvali svoju vlast, pa onda računate koliko treba da se svrne na režim, pa vi napravite još više para, pa. Mislim, kako bih vam rekao, to je, treba razmišljati delimično o tome, ali ne u toj meri u kojoj on to uradio. Tako da kad se sve uzme u obzir, ja ne mislim da ta priča o Skaju, Francuzima, polugama, ucenama i tako dalje, Oskaru, da je to nešto što je odlučujuće ako uopšte postoji. Čak nisam sigurno da to funkcioniše. I stvarno mislite kad se sretnu Macron i Vučić, da mu Macron kaže, nije bilo bitno na koji način da neko njegov kaže nekom njegovom, dakle neko Macronov kaže nekom Vučićeve, imamo vas za to na Skaju, ovamo na ovisi. Ja nisam siguran, ne kažem da ne funkcioniše tako, prosto nisam siguran. Pazite, rezultat te posete Macronu je to da su učlanjenje, barem kako sada delo iz današnje perspektive, Kosova, naše južne pokrajine u Savet Evrope, odloženo, dok Priština ne pokaže konkretne korake ka stvaranju, odnosno formiranju zajednice srpskih opština. E sad, kako bih vam rekao, to je poklon Macrona Vučiću. A opet Vučić daje mnogo više nego što je Macron dao nama, či daje Kosovo na tacni, nezavisno. Tako da nisam siguran u tim jednačinama koje su mnogo ozbiljnije, pa tu kad malo pogledate Ukrajinu, pa prodaju oružje Ukrajincima, jer nama ide sigurno oružje Ukrajina, da se ne laže. Da, naše bombe padaju na Rusku. Što je njima jako bitno. Znači, kad imate te stvari, tamo neka Sky aplikacija gde neki Oskar se pominje, glavni šef ili šta ti ja znam, pritom gde će oni to plasiraju? Figaro i Mond, ko to čita, da koga briga. Ovo ima Happy, ima Pink, ima Prvo, ima 92, ima RTS delimično. RTS ima, on voli se žali na RTS, a RTS ima ponekad neki od njih, ne svi imaju neki kukavički. Čudan je te RTS, ni meni se to mnogo ne sviđa kako funkcioniše, ali ajde, tu smo gde smo. Tako da ne bih ja tu mnogo učitavao, ali možda ja potpuno grešim. Nemam tu vrstu. To može vam kaže samo neko ko je bio na tim funkcijama, a opet je neko ko je na toj funkciji bio onako kako je Vučića, takvih nema puno. Nije to Tadić radio, niti Koštunica, niti... Imali smo ipak pristojnije predsjednike ranije. Gospodine Jovanoviću, hvala vam što ste još jedan put bili gost naše produkcije. Hvala vam. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je bio narodni poslanik i predsjednik Nove demokratske stranke Srbije, gospodin dr. Miloš Jovanović. Za narod, za Srbiju, ove godine na celom Kosovu i Metohiji prizorenu pozdrav. Pomože Bog, braći i sestre, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.